Pa jedna budaletina, znaš sam. Mr. Bean je slika zapadne Evrope. Znači, degenerisan, glup, uopšte nije smešan. Znači, ja ne znam čemu se... Ali oni upoznani puštaju neki smeh, znaš. Kada on nešto napravi neku majmunariju, onda ljudi koji to gledaju, znaš, majmun radi što majmun vidi, i onda ovi koji to gledaju, oni se smeju. Jer se upoznani tamo čuje taj smeh, koji oni veštački puštaju. Po vama nije smešan. Pa ja ništa nisam vidio smešno kod Mr. Beana. Isključi ton i gledaj Mr. Beana pa da vidimo da će ti bude smešno. Isključi ton pa da vidimo da će ti, šta ima tamo smešno. On je degenerik, pravi gluposti, pravi neku štetu i ljudi se, znaš, kad neko padne, slomi glavu, oni se smeju. Neko se saplete, slomi nogu, oni se smeju. Znaš, ljudi se smeju incidentima, ljudi se smeju tuđoj nesreći, ljudi se smeju glupostima, psovkama, ismejavanju, razumeš, drugih ljudi, vređanju drugih ljudi, razumeš.